Došlo meni jedan dan da zaplačem, razumiješ? I taj cijeli dan nekako ja sam nešto nikakav, nešto me steže ovdje, nešto, šta ja znam, ono. Rekao, odi ja vani na čist zrak da prošetam, tamo bilo ono prahladno, savršeno za mene, fino vrijeme, ono, i čim sam ja izašao iz zgrade i vidi svog prijatelja jednog, nisam ga vidio baš odavno. Gdje ćeš, šta ćeš, vamo, tamo, ovo, ono, rekao, odi ja na pivu. Hoćeš sa mnom, ajde. I ja sa njim na pivu, popili mi pivu, odmah tu, ono, tu nultu, takozvanu, kad zove njega, djevojka zove ga. Šta je, rekao, joj, moram nešto hitno, neke belaj u stanu. Hajde, dobro, ode on, a sjebao se nešto odmah, izgleda da je nešto bitno bilo. I ništa, ja popio drugu, rekao, ja još malo vani, ode u park. Sjeo ja u park, gledam ovako šta ima vamo tamo. I onako, ništa, ono, posebno, baš. Prođe tu možda sat vremena ovako, ja sam u mislima zaluto. Rekao, ad isto ovako, imao gitaru, svirao. Rekao, ode sad kući. Ode kući neki film pogledati. Ima jedan iz 50. godina. Ne znam, čak nije me zaboravio sam, ali ima tu da ga pogledam. Ono, dobar je, to sam čuo baš. I, pazi ovo. Rekao, ja u bingo onda isto kupim sebi 2 pive, nestalo. Ušao ja u bingo, kupio 2 pive, uzeo jedan paradajz, isto mi trebao. Aj, dobro. Rekao, ode, zalutao ja opet mislima, rekao, a nešto me ovdje, nešto me steže, nešto me, ne, ono. I napravim ja krug, jedan veliki, znaš. Šetam ja, šetam. I sreo jednu prijateljicu, nisam je vidio 4 godine, znači, ne, 5 godina. 5 godina nisam vidio. Štaš ti u Tuzli, jes normalna? Kaže, nisam ja više tu, ja sam neđe, Austrija neki nešto. Sa F nešto. Filah, tako nešto. Pa šta radiš, ako tako udala se, ovo, ono, rekao, dobro, fino, se sretne, jesam. Pa, hajde da se vidimo, znaš, idem večeras odmah, neću stići, pa dobro, hajde. Ali kaže, doći ona neđe na proljeće, znaš. A rekao, nisam ja tu, ja sam već na drugom mjestu, ovdje dođem povremeno ovako. Rekao, hajde dobro. Ali skontali smo se mi. I već ovako, ono, smrkala se, znaš. A ovdje me nešto me steže, nešto me, ne znam, nešto mi, ono... Idem ja kući, rekao, upalio ja taj film, otvorio onu pivu, popio, pogledao film, rekao, hajde sad malo da sviram, da ovu jednu svoju pjesmu, da je malo još, ono, savršim i da je završim. I sviram ja i nešto mi se, ono, znaš, prespavalo mi se nešto, ali ono lažno. Rekao, hajde samo da, znaš, da se ugasim, upalim, da malo odmorim oči. I ležem ja tako i kontam nešto, znaš, ono. A ovdje me nešto mi steže, nešto. Nisam naš baš bio dobar. I usto ja rekao, aj sad ću napraviti onaj satraš što sam već odavno konto da pravim. I napravio ja taj sataraš, jeo fino, dobro, najeo se. Rekao, ovdje ima jedan crtan isto, neki, nešto, kako se ono zove, bože, sa nešto, kiruku, kiriki, nešto tako. I pogledaj ja taj crtani, šta bi sad radio, nešto mi, rekao, ostalo mi još ovako mala tuca, ti nekih papira, od Junga nešto. Krenuo ja to čitati, pročito 2 stranice, rekao, ne mogu ovo sad, da kontam ja nešto mi ovdje, nešto mi steže, ne znam. I pa sad, palio se muziku.
slušam ja muziku, kad neko zvoni, ko je sad, ne očekujem nikoga, ja kroz onu ključonu kad, otvaram ja vrata kad došlo mi da zaplačem. Pa ja.